Dobro večer, poštovani gledalci. Ja sam Siniša Kostić. Vi pratite drugu predizbornu kampanju, odnosno debatu stranaka za vanredne parlamentarne izbore koji će biti održani 14. februara. Večeras sa mnom u studiju gospodin Mihajlo Šćepanović ispred Srpskog demokratskog saveza i gospodin Nenad Drašić ispred Građanske inicijative za slobodu, pravdu i opstanak. Da kažemo da smo poziv uputili i predstavnicima Srpske liste, ali oni se večeras nisu pojavili ovde u studiju. Večerašnje teme su dijalog Beograda i Prištine, pitanje raseljenih, pitanje povratka, dakle, i treća tema, poljoprivreda. Imaćete dva minuta da odgovarate na sva pitanja, dakle, dva minuta vremena. Iskoristite najbolje što umete ovo vreme. Odmah ćemo početi sa pitanjima. Evo, prvo za gospodina Šćepanovića. Dijalog Prištini Beograda je započeo 2011. godine. Potpisano je puno sporazuma, nekih 30-ak, ali malo toga je primenjeno na terenu. Često je bilo i kriza u procesu. Razgovori su nekoliko puta obustavljani, pa potom nastavljani. Kakav je vaš stav po ovom pitanju, stav Srpskog demokratskog saveza? Pa, pre svega, dijalog je jedini način rešavanja svih problema Beograda i Prištine. I to je prvo i osnovno. Znači, dijalog i ništa drugo ne dolazi u obzir. Što se tiče samog dijaloga, ukoliko Srpski demokratski savez uđe u parlament Kosova, mi ćemo insistirati da budemo deo tog dijaloga. Ne samo zato želimo da znamo šta se dešava u samim pregovorima između Beograda i Prištine. Kada kažete da ćete učestvovati u dijalogu, gde, na kojoj strani? Hvala Bogu, sa kosovske strane, jer smo mi predstavnici u kosovskom parlamentu. Tražit ćemo, ako najmanje, da budemo posmatrači, jer želimo da znamo šta se dešava u razgovorima između Beograda i Prištine. Do sada imamo situacije da su i Priština i Beograd davali suprotne izjave posle svakog sastanka u Briselu, tako da jednostavno mi nismo znali šta je istina u svemu tome. Jednostavno želimo da učestvujemo, da čujemo, direktno da budemo učesnici i da čujemo, jer se raspravlja o našim životima, o budućnosti naše dece i naših familija. Želimo da budemo, znači, prisutni kada neko nešto nudi ili kada nešto neko želi da ponudi i da kaže. Ko šta prihvata, ko šta nudi. Znači, kao deo sutra parlamentarne većine u Skupštini Kosova, odnosno moguće izvršne vlasti, želimo da budemo prisutni. To je naše pravo koje ne može niko da nam oduzme. Dobro, hvala vam. Gospodine Rašiću, kakav je stav Građanske inicijative za slobodu, pravdu i opstanak po pitanju procesa dijaloga između Prištine i Beograda? Znate sami da ja dugo pričam o tome. Ja sam bio jedan od onih prvih zagovornika da kosovski Srbi moraju biti uključeni kao strana. Čak sam imao različite verzije, ne zbog toga što smo bilo koje od verzije eksploatisali ili iskoristili, nego baš zbog toga što su sve te verzije bile odbijene. I podsjećilo se da kad je bila ona čuvena trojka iz Evropske unije, Hahn, Mogherini i Juncker, da sam ja bio jedan od retkih pozvanih u gradskoj biblioteci u Prištini, gde sam tražio, odnosno postavio vrlo konkretna pitanja. I naravno on, odnosno na žalost, došlo je toga da niko od njih nije ni odgovorio, nije se ni usudio stvari da bilo kakav odgovor da, što je još jedna poražavajuća činjenica za Evropsku uniju, pošto je ona, nazvali ga facilitator, organizator, kako god hoćemo, uglavnom, oni su preuzeli tu ulogu da naprave te dve strane da spoje zajedno i da ti njihovi takozvani briselski dogovori ili briselski dijalog bude sproveden u delo. Ništa se, nažalost, toga nije desilo i mi 8 godina, odnosno u aprilu će biti tačno 8 godina kasnije, imamo ne napredak, nego idemo nazadovanje, jer odnosi, podsjetit ću vas, odnosi tada u to vreme su možda bili čak znatno bolji između Srba i Albanaca na Kosovu, odnosi su bolji između Prištine i Beograda, odnosi su bolji u smislu da je Brisel, Evropska unija, preuzela neku inicijativu, a sad u stvari ne radi ništa. I čak moram da dodam, pričajući o Briselu, jedan lični motiv koji je pogotovo Mogherini kao glavni pregovarač imala, to je da tobož, mislim, to sam čuo od nje lično, tobož da oni, ta grupacija, Vučić, Tači i ona, budu kandidati za Nobelovu nagradu, što je baš postalo apsurdno, jer faktički ona je videla te neke njene lične ambicije i interese afirmacije, umjesto onoga da vidi što je najbitnije, to je da Srbi moraju da budu deo dijaloga.
da, pa bili to u formi koju bi ja mislim želeo da istaknem da treba da bude aktivnog učešća dijaloga, da mi budemo ti koji predlažu i naravno oni koji implementiraju taj dijalog šta god da se dogovori oko toga. Dobro, isteklo je vreme. Gospodine Šćepanoviću, u okviru procesa dijaloga dogovoren je i sporazum o zajednici srpskih opština kojim bi trebalo da budu zaštićeni vitalni interesi Srba na Kosovu. Međutim, oko ovog sporazuma dakle, nema saglasnosti između Beograda i Prištine. Postoje tačka sporenja i sada u nastavku procesa. Kako vi gledate na sporazum o zajednici srpskih opština? Da li je to dobar sporazum za Srbe na Kosovu? Znate kako saglasnosti ima između Beograda i Prištine u vezi zajednice srpskih opština? Ona je potpisana. Tako da je tu, znači to je potpis stavljan na ugovor koji mora da se ispoštuje. Ali oko primjene nema saglasnosti? Oko primjene nema saglasnosti, to je drugo pitanje. Znači, zajednica srpskih opština je obaveza kosovske strane koja mora da se ispuni. Oni su to potpisali, to je pravni akt koji, znači, koji ne može da se izbegne. Mi imamo stav da ona mora da se formira, a to koliko je ona dobra za srpsku zajednicu, o tome ćemo pričati kada dođe vreme. Mi mislimo da, znate, tu postoje stvari koje možda nisu do kraja izrečene. Ako se gradonačelnici srpskih opština biraju na direktnim izborima i ako oni u okviru toga imaju svoja ovlašćenja i svoje budžete, i sada oni tu svoju vlast u neku ruku treba da predaju zajednici srpskih opština tamo gde bi ti odbornici zajednice srpskih opština o tome odlučivali kako ću ja kao gradonačelnik da trošim pare, možda i nije najbolja varijanta. Ali o tom potom, statut i organizacijona šema zajednice srpskih opština tek treba da se rešava. Kada dođe do toga, razgovarat ćemo na tu temu. Kada su u pitanju ove oblasti, obrazovanje, zdravstvo, prostorno planiranje, ekonomija, da li je to dobro, da li to pomaže Srbima u zaštiti njihovih interesa? Pa vidite, 21 godinu, znači od svega što nam se desilo, centralno Kosovo još uvek nema ni jedan fakultet, ne samo centralno Kosovo. Znači, ta koncentracija obrazovanja, zdravstva i svega na sever je nešto što nama, Srbima sa juga, ne odgovara. Znači, mi nismo dužni da svoju decu posle 18. godine šaljemo da oni studiraju po Mitrovici ili po Srbiji, ako smo već u mogućnosti da prebacimo koji fakultet južno od Ibra, da bi oni bili sa svojim roditeljima i nastavili normalno da žive. Znači, ukoliko ne želimo da nam deca budu sa srednjom obrazovanjem, želimo i moramo da nešto prevedemo i preko Ibra kako bi oni mogli nastaviti svoje školovanje. Hvala vam. Gospodine Rašić, šta vi mislite o zajednici srpskih opština? Znam da ste dosta puta govorili na ovu temu, ali prosto, eto, da podsjetimo i sve one koji nas gledaju večeras, kakav je vaš stav po ovom pitanju? Znati sami da smo više puta pričali o tome i najveća kontradiktornost je i to što nažalost, najkonkretnija stvar koja je možda mogla da se izrodi kroz ceo briski proces je ta zajednica srpskih opština, ali došli smo do toga da je posle svakog strana različito tumačio, jer podsjetit ću vas, ja mislim da je druga ili četvrta tačka je bila da, nešto u smislu, ako mogu da citiram, da ovaj sporazum mora biti proveren ili usvojen u takvoj nekoj formi od strane Ustavnog suda, odnosno od strane da bude u harmoniji sa zakonima koji su na snazi na Kosovu. I to toga je, ako se opet ne varam, to je bilo potpisan sporazum 2017. ili 2016. nisam siguran, a u svakom slučaju za tih 4 ili 5 godina sad, ništa nije urađeno povodom toga. I ne samo da je urađeno na bilo kom smislu da te korigovane, recimo, modele budu prezentovani, nego je čak išlo suprotno toga. I jedna i druga strana su koristili to za zatezanje odnosa, da korišćenje nekog oštrijeg vokabulara koji nije dovodio opet do ničega, a ekipa koja je tad napravljena i opet, mislim, stvarno prolazi dosta vremena, pa i ja zaboravim. 2014. mislim da je bila kad je napravljena ta tehnička ekipa koja je trebao da pripremi statut zajednice srpskih opština. Ja ni do ovog momenta, dan danas, nisam video ni onu, da kažem, naslov nekog dokumenta koji se zove statut zajednice srpskih opština. E, u tome je ona poenta što sam malo pre rekao, da baš zbog toga mi, kosovski Srbi, moramo da budemo uključeni, jer ja bih probao, recimo, na nečijem mestu, na mestu predstavnika u institucijama, probao bi da napravim draft. Ne mora da znači da to obavezujuće na bilo koji način da bude usvojen, ali probat ću napravim draft da vidim kakve će reakcije biti, odnosno da vidimo gde je, da li ima neka srednje područje, neko, da kažem, koje bi mogli da se usaglašavamo oko toga. A vi ne uradite ništa, odnosno nikakav pomak u tom pravcu i očekujete da nekim čudom da će neko da predstavi statut, da bude usvojen na brzinu i mi kažemo, evo, super,
Srbi, dragi kosovski Srbi, rešeni vaš problem. A to je baš suprotno od onoga što mi hoće. Dobro, hvala vam puno, gospodine Šipanoviću. Evo, da malo popričamo i Vašingtonskom sporazumu, nezavisno od razgovora u Briselu. Vođeni su razgovori, dakle, i u Vašingtonu i početkom septembra prošle godine je, da kažem, dogovoren u načelu, dogovorene su neke oblasti ili neke tačke na koje su obavezali Priština i Beograd, i to je na neki način dalo vetar u leđa čitavom procesu koji se vodi u Briselu. Mnogi su očekivali da bi moglo uskoro doći i do sveobuhvatnog sporazuma. Pa šta vi mislite po ovom pitanju? Da li je Vašingtonski sporazum bio dobar? Ja mislim da je Vašingtonski sporazum bio više nego dobar. Znači, on sigurno nije šala. Gospodin Trump kao bivši predsjednik Amerike je stavio ekonomiju pre pitanja politike. I to je ona stvar koja svima nama odgovara. Znači, politika je nešto što ćemo probati da rešimo u nizu godina. Ne možemo to rešiti preko noći, to se ne može rešiti u par meseci. Međutim, ekonomija je stvar koja spaja jednu drugu stranu. Ako ekonomija bude ona prava i ako razvijemo svak svoje društvo, Albanci, albansko društvo, mi Srbi, srpsko društvo, manje će biti tih političkih pritisaka na narod koji će u međuvremenu preko svojih ekonomskih veza sve pokušati da reši i naravno povećati standard života. Tako da je taj Vašingtonski sporazum je jedna stvar koja, sam ja ubeđen, bit će realizovana do kraja i ona je dobra i za albansku i za srpsku stranu. To je nešto što potpuno ste podržavamo i da to nastavi da se realizuje. Evo, s obzirom da imamo još vremena, eto, završavamo temu o dijalogu. Pitao bih vas i kakve su vaše očekivanja u nastavku čitavog procesa? Šta očekujete zapravo? Da li očekujete potpisivanje konačnog sporazuma? Pa, u nekoj budućnosti sigurno očekujemo potpisivanje konačnog sporazuma. Šta će on doneti, koje će stavke biti u njemu i kako će on izgledati, to je stvar koja je još uvijek za razmišljanje. Ali sporazum između Kosova i Srbije mora biti. Svi smo svjesni toga da Srbija ne može biti na Kosovu kao što je bila pre 99. godine. Ali da ono što Albanci očekuju, da će to biti totalna nezavisnost koju će Srbija priznati, ja to mislim da toga neće doći. Ja sam pripadnik srpskog naroda i srpske zajednice, bez obzira što živimo na Kosovu, odakle nećemo otići nikada, ali je Srbija za nas jedina država. Dobro, hvala vam puno, to je vaš stav i stav vaše političke opcije. Gospodine Rašiću, šta vi mislite o Vašingtonskom sporazumu i šta je on doneo Kosovu i Srbiji? Ja mislim da on ništa nije doneo, ni Kosovu ni Srbiji, mislim, u pravom smislu te reči, jer on je bio i dizajniran i sproveden na način da to u tom momentu, bar po onome što je predsjednik Trump mislio, njegova administracija, doprinese njemu u toj predizbornoj kampanji, odnosno pripremi za izbore. On je, vidite, samo po onome što on pričao u vezi tog sporazuma, da su to, ako ga niste pratili, on je pričao, ljudi su se vekovima ubijali, mi smo im pomogli, mislim, čovjek koji je totalno, on uopšte ne znam kako je došao do toga da bude predsjednik, ali ok, to je samo moj lični utisak. Promašio je temu, on je pokušao da, opet bih rekao, da fingira neki sporazum koji bi je to baš istorijski, ali ne razumijući pravu suštinu i dubinu onoga. I smatram da je bio ad hoc jedan dokument koji će vjerojatno biti i modifikovan. Nažalost, to je stvarno jedna tema koja je šire karaktere, koju vjerojatno nismo dovoljno kompetentni da bi to analizirali, ali siguran sam da će delovi sporazuma verovatno biti iskorišćeni, ali delovi će biti totalno odbačeni. To nećemo znati sve dok ne dođe neko od predstavnika iz Bajdenove administracije koja će predstaviti malo dublje, pre svega i šta misli o tom sporazumu, a također i šta o daljim merama. Znači, to su stvari koje malo izlaze iz našeg okvira i zbog toga ja mislim da će to biti na ljudima koji su uopšte i dizajnirali da ga protumače i da ga rastumače nama koji nismo sigurni šta to bi to trebalo znači. Ja vidim, obe strane su gubile na neki način, a nisam vidio neki spektakularni dobitak za jednu stranu. Prema tome, dok ne dođe nova administracija, mislim da je totalno iluzorno da mi analiziramo, da procenjamo da li je dobro ili loše. Ja sam u tom momentu vidio i to sam rekao da je samo Trump po meni opet umislio da će to donesi neki politički benefit i
Na kraju ispostavilo se da nije donio neki benefit ni za njega, a Boga mi nisam vidio da je donio ikakav benefit bilo za Kosovo, bilo za Srbiju ili za Prištinu, za Beograd. Dobro, hvala vam puno. Idemo na drugu temu, pitanje raseljenih, pitanje povratka. Broj povratnika je, prema podacima UNHCR-a, najmanji na svetu u, dakle, oblastima u postkonfliktnim društvima. Evo, nakon 22 godine od sukoba ili konflikta, kako vi gledate na ovaj proces? Znate kako, mi smo još 2005. godine ulaskom u vladu Kosova, odnosno u Skupštinu Kosova, pa u vladu Kosova, bili sigurni da možemo da napravimo povratak raseljenih lica. To smo i uradili preko Ministarstva zajednice povratak koje smo osnovali gospodin Petković kao ministar i ja kao generalni sekretar, odnosno permanentni sekretar. Mi smo u toj godini, ako vam kažem da smo za godinu i po dana uspeli da oslobodimo preko 150 stanova samo u Prištini, da izgradimo preko 200 objekata, da infrastrukturu sredimo, da napravimo puno toga, da zaposlimo puno ljudi po opštinama koje su bile i srpske većine, gde je bila srpska većina i gde su Srbi bili manjina. Je li pokušan tada povratak u gradove? Nismo radili tada, nismo probali povratak u gradove, ali smo vraćali stanove. Znate kako je, jer vi ne možete nikoga da naterate da se vrati on u grad, da živi, ako nema posla i ako nema, znači, ako nema izvor sredstava, dakle, da preživi. To je bila jedna tema koju smo mi probali da napravimo, znači, da otvorimo par pogona, da će ljudi biti zapošljeni, da otvorimo osnovnu i srednju školu u Prištini, kako bi ljudi mogli svoju decu da školuju na svom maternem jeziku. Međutim, to je bilo jedno kratko vreme koje nismo mogli da sve to što smo zacrtali napravimo. Naša ideja i naš projekat je bio i prvih 5 zgrada u Lapljem selu koji smo počeli, a igrom slučaja, posle toga kad smo mi izašli iz ministarstva, onda su drugi nastavili te naše projekte. Znači, postoji volja, postoji mogućnost, postoji želja, postoji finansijska sredstva. Srbi nisu dužni da žive po enklavama i po selima. Ima Srba koji su u gradu porasli, rođeni, živeli, koji bi se opet vratili, ali ako im se stvore uslovi. Znači, ako im se obezbedi radno mesto, ako se obezbedi obdanište za njihovu decu, srednja ili visoko obrazovanje, škola. Tako da, ja sam ubeđen da još uvek ima ljudi iz svih gradova Kosova koji bi se vratili u svoje mesto koliko mogu da nastave normalan život. Hvala vam, gospodine Rašiću. Šta vi mislite o ovom problemu, ovom pitanju? Pa, kao prvo imate ministarstvo koje uopšte nikad nije uspelo da vrati više od nekoliko ljudi i to imate ministra koji stalno priča da nije zadovoljan povratkom i on i dalje ministar. Imate račune koje vi, znači, to je vrlo realistično i možete da proverite to, da vam donesu tobož 2000 evra, vi potpisate za građevinski materijal da bi vam pomoglo, a u stvari to faktička vrednost 400 evra. Znači, neko tu definitivno nešto pogrešno radi, neko tu krši zakon, neko ne radi svoj posao, bilo da je to u političkom smislu omogućavanja povratka, pa do finansija koji se ulažu u tom. Komponenta, kako da bi sad preskočio njih, pošto su oni apsolutno nebitni, oni su prošlost. Ono što je najbitnije tu, jeste ono stalna radna mesta. Ja sam o tome pričao i na prošloj emisiji, ponovit ću još jednom. Ja sam imao prilike da se sretnem sa gospodinem, naravno po meni, izvesnim premijerom, izvesnim budućim premijerom Kurtijem, koji je jednu najbitnijih strateških i najbitnijih stvari po meni rekao i naravno obećao. A to je da ona kvotacija o kojoj sam pričao, 10%, ta famozna nazvačka kvotacija, koju nikad niko nije ispoštovao, odnosno bilo koja struktura koja je bila pre ove, nije našao za shodno da kvotacija za nealbanci u kosovskim institucijama bude ispoštovana. Ja u ovom slučaju samo ću vas podsjetiti da 2014. smo radili zadnju studiju u kojem je bilo utvrđeno negde 4.500, slagaću vas za tačan broj, ljudi je upošteno kao nealbanci, odnosno polovina od toga Srbi, u kosovskim institucijama. Ostalo je, kad računamo taj procenat od 10%, pošto u administraciji cijelo ima negde 75.000 ljudi, ostaje da negde istim bi u 7.500 do 8.000 ljudi treba da bude, da bi bilo puna ta kvota od 10%. Što znači da u našem konkretnom slučaju, da fali, kad kažem to, mislim na onaj ispunjavanje kvote, negde između 3.500 do 3.700 radnih mesta. Mislite da ta mesta nisu upražnjena? Da, ta mesta su upražnjena, ali kvotacija nije upražnjena, jer znate kako to funkcioniše. Na način da vi sad u ovom slučaju imam konkretno obećanje od gospodina Kurtija da će samoopredeljenje ispoštovati tu kvotu. Naravno, ja sam dao predlog koji, kakva dinamika treba da bude, završit ćemo obraz. Na način da vi imate jedno vladino telo koje će biti ustanovljeno da pregleda sva ministarstva, sva društvena preduzeća od PTK, KEK-a, ministarstva bilo koje vrste i vi utvrdite tempo njihove implementacije. Jer prirodnim procesom penzionisani ljudi mi ćemo tako ubacivati. Znači,
U 3 do 4 godine mi ćemo tim tempom uspjeti da zaposlimo novih 3.500 ljudi, dobro, ne oštećujući albansku stranu, samo prirodnim procesom penzionisanja. Nastavit ćemo kasnije. Gospodine Šipanoviću, da popričamo malo o problemima koji su pratili proces povratka ujedno i raseljene. Resorno ministarstvo kao glavne probleme navodi bezbednost, odnosno nebezbednost i uzurpacija imovine. A kakvi su bili naši problemi 2005. godine, ako sada resorno ministarstvo u 2021. godini kaže da je bezbednost? Problemi. Pa znate, da vam kažem jednu stvar, sve se to da rešite. Znači, mi smo u ministarstvu 2005. godine bili u centru grada Prištine. Nama je bilo ponuđeno, predodređeno 35 radnih mesta. Mi smo zaposlili 297 ljudi. Od toga je bilo preko 200 Srba koji su svakodnevno dolazili na posao u Prištinu. Znači, ne može biti izgovor. Kada je to bilo? Koje godine? 2005. Znači, pričamo o vremenu 2005. godine kada malte ne niste mogli puškom da naterate Srbina da uđe u Prištinu. Ti su ljudi radili. I sada u 21. godine pričamo o bezbednosti. Postoji bezbednost, mislim, niko ne spori da bezbednostna situacija je najbolja na svetu, ali to su stvari koje moraju da se rešavaju u hodu. Ne može biti izgovor bezbednosti, jer ako je bezbednost izgovor, nikada neće biti povratka našeg stanovništva na Kosovo i Metohiju. Znači, to smo mora da se reši. Nije problem to. Ako vam kažem da sada, recimo, taj ministar, mi smo pravili neke proračune da je povratak jednog raseljenog na Kosovu otprilike 4 miliona eura, koliko ih je gospodin Jeftić vratio, sve će vam biti jasno. Znači, možemo mi da pričamo da možemo, radimo ovo ili radimo ono, međutim, tog povratka nema. Jednostavno ga nema. Sad je to druga priča, opstanak. Nije samo opstanak. Opstanak se radi paralelno sa povratkom. Povratak mora da bude primarna zona i primarni faktor ministarstva za povratak i zajednice. Znači, kada vratimo ljude, onda ćemo obezbeđivati uslove za opstanak. Znači, stvarati radna mesta, obezbeđivati prava radna mesta, znači ne administracije, da li kosovska ili srpska, nego iz prave, zdrave privrede, otvoriti pogone, napraviti ljudima da znaju zašto žive i zašto rade, da im je siguran lični dohodak i to će biti osnov za njihov povratak i naravno i posle toga i opstanak. Dobro, gospodine Rašiću, govorimo o problemima procesa povratka. Da li je to samo bezbednost i uzurpacija imovine ili su tu još koji problem? Ja sam više imao više vrsta predloga, počeši od te lokalne samouprave ili ti kontakata koje bi morali napraviti. I to sam jedan dokument bio napravio, ja mislim da je, sad ne mogu da se setim, mislim 2017 ili 2018, gde sam obrazložio kako bi trebalo pre svega napraviti okruženje pravne sigurnosti. To možete prvo na jedan osnovni način, gde možete da obezbedite direktnu komunikaciju stalno sa povratnicima, lokalnom samoupravom, gradonačelnikom i njegovom kancelariju, policijom i takođe tužilaštvo. Gde bi intervencije, vi svakodnevno imate i mi znamo da budemo realni, da neke od tih mesta koje su po meni nerezonski naseljavano ili pokušavala da budu povratnička, bez dovoljne pravne procedure odbrane, odnosno povezivanje na lokalu, pa ispadne da posle toga 15 dana imate jednu krađu, drugu, treću, petu, naravno ljudi koji su tobož vratili se, mislim, kad pričam to, kažem tobož baš zbog ministarstva koje dovede ljude, nažalost, na jednu poljanu, gde ne mogu njihovi uslovi koji su imali pre rata da se uporede s ovima koji sad, ostavi ih da se integrišu kao oni sami, bez ikakve pomoći, bez ikakvog povezivanja, opet kažem, ni sa lokalnim strukturama, ni sa policijom, ni sa tužilaštvom ili sa bilo kojim drugim organom koji bi mogli da im pomogli. Najveći oblik njihove pomoći je donošenje paketa pred izbore. Pa to je stvarno, to je tragično. Pa zar neko misli da su građani toliko blesavi i ludi? Pa nisu građani takvi, ali vi jednostavno im da date izbora. Ne pravite dovoljno dobre uslove da bi mogli oni da nastave da privređuju i da žive. E, ova kombinacija u povratku sa njima možete da utvrdite tačno i od kvalifikacije do onoga šta bi moglo potencijalno da radi. Pa vi radite paralelno, to su dva sektora. Održivi fizički povratak u smislu okućstva, kuće, stana, šta li već, i sa druge strane ekonomska integracija. To bi morala da se desi ili kroz ove poslove koje sam rekao, ili kroz nove privredne ideje, bili kroz organizacije koje bi mogli da u određenim perioda garantuju bar zaposlenje od godinu, dve ili tri, zavisno od toga koliko vi ulažete. A ništa, nažalost, od toga ministarstvo za povratak ne radi, jer jednostavno promašena tema, rekli bi naši. Promašena tema i ne bavi se povratnicima, nego se bavi podmićivanjem građana, nažalost.
I da zaključimo i ovu temu poslednjim pitanjem, kako pospešiti proces povratka, šta sa onim ljudima koji imaju želju da se vrate na svoje ognjište? Dakle, gospodin Rašić, vi ste malo čas i govorili o tom održivom procesu, ali koji su to preduslovi koje treba ispuniti da bi taj proces bio uspešan? Pa pre svega toga je zdrava privreda. Znači, da bi mogli ljudi da se vrate. Znate, kada dođe on ovde, bez obzira koliko je njegova želja da opstane, da se vrati na svoje rodno mesto, ukoliko nema adekvatnih uslova za normalan život, on neće moći da se vrati. To mi znamo, mi smo ovde prisutni 20 godina i vidimo kako ide to zapošljavanje. Za 20 godina u opštini u kojoj ja živim, još nije otvoren jedan pogon sa dva radnika koji će praviti metle. Znači, ili imate administraciju, ljude koji primaju platu u administraciji Kosova ili ljude koji primaju platu u administraciji Srbije. Privreda, zdrava privreda, koren, osnovni, znači ne postoji. To je ono i ja ne znam zašto je to tako. Znači, uopšte mi nije jasno kako je moguće da nijedan gradonačelnik, da nigde u svih 10 srpskih opština ne postoji jedan privredni objekat sa dva radnika. To znači nešto nije dobro. Mi želimo da napravimo i da dovedemo investitore, a što je najgore u svemu tome, mislim najgore, postoje ljudi koji su voljni da ulažu u srpske opštine i otvore svoje pogone i svoje preduzeće. Zašto do toga ne dolazi? Da li je moguće da je samo administracija prepreka ili je to neki druga rampa za koju mi ne znamo? To su stvari o kojima ćemo razgovarati. Što je sa sredinama, sa povratničkim, dakle, mestima koje ne pripadaju... Pa znate kako, i oni imaju isti problem. Ako mi imamo ovaj problem u srpskim sredinama, kako je tek tim ljudima u povratničkim mestima? Pored svih krađa, paljivine i svega što se dešava, pa ne mogu da jedu zidove. Znači, oni moraju fizički da opstaju. To su stvari koje treba da rešava ministarstvo za povratak. Znači, oni imaju budžete koji nisu mali. Ali što kaže, ne mogu oni samo da pred izbore dođe da ponesu pokloni da kažu glasite na nas, rešit ćemo mi narednih 4 godine. A kakav je vaš plan po tom pitanju? Mi imamo plan koji smo krenuli. Znači, prvo u srpskim sredinama napraviti ovo o čemu sam pričao. Dobro. Pa onda se to polako širiti po ostalim sredinama gde su Srbi u tim opštinama u manjini. Znači, obezbediti im, ako su poljoprivrednici, obezbediti im otkup tih proizvoda, kako bi oni bili sigurni da njihov proizvod neće propasti, pa onda idemo dalje. Znači, postoji puno firmi iz Srbije koje žele da otkupe proizvode svojih Srba i njihovih proizvoda. Dobro, pričat ćemo o tome kada budemo govorili o poljoprivrede. Gospodine Rašiću, evo da zaključimo ovu temu. Šta za vas znači održiv povratak? Pa iznad svega pravna sigurnost. Šta god budemo radili, mehanizmi koji bi mogli da nam garantuju pravnu sigurnost su postojeći. Treba ih samo afirmisati dovoljno, da tako kažem, ili bolje reći, treba ih samo upozoriti da njihovo delovanje treba da bude dinamičnije, efikasnije i da ti građani koji budu dolazili, da treba da budu ispoštovani na najbolji mogući način. E, to se, nažalost, kažem nažalost, zbog toga što bi trebalo da bude sasvim prirodna reakcija institucija, bilo da je policija, tužilaštvo ili lokalna samouprava, to, nažalost, zavisi od politike. E, ja u ovom slučaju, baš zbog toga kažem, da tek kad imate političare, pogotovo premijera, koji će moći da usmerava ili ti da ono što u partnerskim odnosima možete napraviti kao plan realizacije za povratak, onda možete sprovesti u delo ono što ste hteli. Ja bih sad ovako ukazao još jednu drugu stvar koja je stvarno ne zbog našeg imena, nego suštinski najbitnija. Opstanak. Mi sad moramo da napravimo dva paralelna stuba, da kažemo, koje moramo da radimo. Ne kažem da nije, naravno, povratak je apsolutno takođe bitan, ali meni sad, ako moram da idem po redosledu, ne po važnosti, po redosledu, prvo bih rekao opstanak, pa naravno povratak. Baš zbog toga što mi sad se suočavamo sa jednom, moram da kažem, epidemiju odlaska. Jer ovo je stvarno, tačno mi dođe da mrzim sebe, što stalno pričam o ome koliko je to velika opasnost. Kako svakog dana čujem ili vidim da neko bilo iz mog mesta gde ja živim, iz susednog mesta, otišao na neki privremeni rad, tamo su obično neki radovi koji su teški, nažalost, to je obično neki fizički postoj, odnosno za većinu njih, kažem. A s druge strane, mi ovde od toliko nazovimo institucija i financija, ne uspemo da napravimo ni jedno, ni dva radna mesta. Pa to ja vam garantujem da je čista laž. Mi od tih novca, od tih financija koje bi
pričamo o kosovskim institucijama, mogli da budu investirane kroz različite privredne projekte i privredne ideje, mi možda uposlimo baš te sve mlade koji odlaze, ali jednostavno loši su predstavnici u institucijama i oni manipulišu našim životima i našim sredstvima, kad kažem to pripada srpskoj zajednici, za svoje lično dobro, dok naši mladi opet i dalje odlaze i opet prolaze kroz treći, četvrti proces, kako ih uporno lažu i sve će biti on, dođem ti sutra. E tako, na taj način, najbolnije je to što naši mladi kad odu jednom ne vraćaju se. E to me najviše kao čoveka boli. Hvala vam, vreme je isteklo. Ostala nam je poslednja tema za večeras, poljoprivreda, koja je osnovna delatnost mnogih kosovskih Srba, ali ono što je svima zajedničko jeste da se svi žale da svoje proizvode nemaju gde da plasiraju, ono što ste i vi malo čas rekli. Kako bi vi ocenili trenutni položaj poljoprivrednika i odnos institucija prema sektoru poljoprivrede? Znate kako, ja sam radio u Ministarstvu poljoprivrede godinu i po dana i mogu da kažem da znam otprilike te bolesti naših poljoprivrednika. Vlada Kosova je preko Ministarstva poljoprivrede plasirala sasvim dovoljna sredstva. Znači, mi smo imali grantove od 4-5 miliona eura za naše poljoprivrednike. Mi smo to većinom realizovali na severu. Zašto na severu? Jednostavno su ljudi bili organizovani i podnosili adekvatnu papirologiju koja je trebala to da bude. Imali smo čak i primjer da smo mogli da subvencionišemo kupovinu poljoprivrednih mašina do 80%. Znači, ako kupujete jedan pravi onaj traktor za poljoprivrednika koji košta 50.000 eura, vlada Ministarstvo poljoprivrede nam daje 40.000 eura, vi ste dužni da ovo je samo unesete 10.000 eura. Međutim, i tu je odziv bio slab. Ako vam kažem da smo imali primjere stranih država koji su davali novac za kredite za poljoprivredne delatnosti i da su to bili desetine miliona eura. Znači, imali smo primjer jedne države koja je još pre 5 godina dala kredite u iznosu od 62 miliona dolara, a da nije iskorišteno ni 3% tih sredstava, tog novca. Mogu da vam kažem, eto, sami da vidite koliko je narod bio zainteresovan da se bavi poljoprivredom. Da li je to zbog političke situacije, da li je to zbog ekonomske situacije, zbog nezainteresovanosti ili neznanja, to su stvari o kojima možemo da razgovaramo. Ali da bi sve to nekako odgovornost skinuli sa sebe, mi smo dužni da edukujemo, pre svega srpski narod koji se bavi poljoprivredom, da im pokažemo koje su sve mogućnosti i prednosti i ko sve može da aplicira za određene poljoprivredne proizvode. To je proces koji ćemo mi da izguramo sada u narednom sazivu parlamenta i vlade, da edukujemo narod po opštinama koje su njihove mogućnosti i pravne i ekonomske da mogu da ostvari i da žive od svog rada što se tiče poljoprivrede. Gospodine Rašiću, kakav je položaj srpskog seljaka na Kosovu? Pa naravno da jeste težak, ali mi stalno zaboravljamo da imamo najveće prirodno bogatstvo, to je zemlja. U proseku ja verujem da svako srpsko domaćinstvo ima 3 do 4 hektara. Recimo, evo ja polazim u sebe i ja ga ne kultivišem adekvatno. Zašto? Zato što verovatno nemam dovoljno saznanja ili nemam dovoljno vremena, ja po sebi kažem, ali koliko teško može da bude napraviti jedan strateški sporazum, recimo, sa, evo reći ću, recimo poljoprivredni fakultet u Novom Sadu. Jer sam imao iskustvo još ranije, 2002. i 2003. godine smo sarađivali. Jer znate da toliko je jednostavno ljudima objasniti, usmeriti ih, ako imate tržište, zato ste institucija, vi kao institucija obezbeđite na domaćem tržištu, koje ja apsolutno smatram da je dovoljno veliko da bi apsorbovala svu proizvodnju, ajde rečeno da bi bilo to malina, kupina, krušaka, da li je to žita ili bilo koje druge proizvode. Samo da vi možete u kontinuitetu da obezbedite to tržište. To se opet radi tim povezivanjem. Da li je to u obliku nekih određenih asocijacija, da li je zadruga. Na bilo koji način vi možete da nađete formu, ne samo edukacije. Ja bih rekao to pravilnog usmeravanja kako najbolje eksploatisati svoju zemlju. Mi tradicionalno se bavimo kukuruzom i pšenicom. To nije ništa loše da se razumemo. Ali ako hoćete zaradite nešto od vaših zemljišta, odnosno od kultivacije zemljišta, vi morate se baviti nekim drugim proizvodima koji su malo, recimo, zahtevniji. Pa evo, igrom slučaja, bio sam u podneblju gde se uzgaja malina.
jeste da imaju posta, jeste da recimo ove godine da je bilo znatno bolja cena nego ranije, ali oni na jednom, recimo, ajde pola hektara zarade do 10.000 evra godišnje, to je jedna suma, ja mislim da je izuzetno važna. I sad mi jednostavno nemamo dovoljno saznanja šta i od kojih proizvoda bi mogli da budu dobro prodavani. Nemamo tržište na koje bi mogli da se pojavimo sa proizvodima. Vi morate prvo da ispitate tržište, uradite studiju izvodljivosti, pa pravimo udruženja. Ne bude to za početak nas pet. Pa ćeš neko da dođe ako vidi ima interesa. Znači, sve to radite u procesu ukoliko obezbedite institucionalnu podršku. To se radi na način kad imate svoje adekvatne predstavnike, opet ponavljam, jer to je srž svega, gde možete da nametnete ne samo tržnim centrima koji su na lokalu, nego oni koji su u inostranstvu, a znati sami da i dalje, do ovog momenta, Kosovo i dalje važi za zdravu okolinu, zdravu sredinu koja može proizvesti tu zdravu hranu, ali mi te naše kapacitete ne eksploatišemo. Hvala vam, vreme isteklo. Gospodine Štjepanović, evo, govorili smo o podršci institucija. Kakve bi mere trebalo primeniti da bi poljoprivrednici dobili šansu, ne samo šansu, nego eto, imali, da kažem, siguran plasman svojih proizvoda? Pa malo pre sam vam odgovorio malo na to pitanje. Vlada, Ministarstvo poljoprivrede daje sasvim solidne i garancije, subvencije i sve ostalo što se tiče samih poljoprivrednika. Na samim poljoprivrednicima je da odrede način kako... Ali, recimo, uzmemo primjer selo Mogila. Oni proizvode krompir, ali dešava se da svake godine ne znam koliko tona ili to propadne zbog toga što nisu plasirali nigde. Pa znate kako, nije to samo problem Kosova i naših ljudi ovde za krompir. Mi u Srbiji imate primjer da se, recimo, ne znam, kilo prasetine prodaje za 120-130 dinara ili, ne znam, jagnjetine se daju džabe, stočari daju džabe svoju jagnjetinu zato što nemaju gde da ga plasiraju. To je pitanje ne samo Kosova, nego maltene celog Balkana i celog sveta. Ta organizovanost i ta distribucija, menadžerstvo u samom procesu proizvodnje i prodaje svega toga. Tu postoje stotine načina kako regulisati to između tako individualnih poljoprivrednika, ministarstva i nadalje, recimo, za dalju prodaju. Postoje, recimo, imamo dobar primjer ovde da se beli luk koji se proizvodi gore iznad Peće, ovamo kod nas, Goraždacu, recimo, da oni u Goraždacu sve rade, to prave i onda otkupljuje Srbija. To imamo i par fabrika koje otkupljuju krompir isto, tako da ako postoji dobra volja, postoji način da se to odradi. Znači, može, najbitnije kod poljoprivrednika, kod srpskog poljoprivrednika je da je siguran u otkup svoga proizvoda. Neka bonus bude možda i 5% manji, ali je on siguran da će biti otkupljen. Tako da mu daje nadu da može i do godine da ulaže i više sredstva i u zaštitu bilja i u nove kulture i svega toga. Tako da postoje način kako da se to reši. To nije ništa neizvodljivo. Dobro, hvala vam. Gospodine Rašić, kako bi vi rešili problem plasmana proizvoda poljoprivrede? Evo, ako mogu odmah za ovaj slučaj, mogu, jer nisam znao, majke mi, ali ja, evo, slučajno znam vlasnika ove fabrike VIP-a u Vučtenu, odnosno ispred Vučtena, ako znate se 10 strane. Slučajno smo razgovarali pre nekih 15 dana, mislim, onako nepovezano s ovim, sa politikom. I on garantuje otkup, znači svih količina krompira koji ima, naravno sa krompirom semenski koji on takođe daje, da bi vi zasadili na vaše površine. Mislim, i garantovan je otkup, čas sam ja spreman ukoliko imate kontakt telefone da... Dobro, ovo je bio samo primjer, ima tu dosta proizvoda koji ne stignu do potrošača. Da, pragmatičan oko toga, baš zbog toga što ste identifikovali jedan problem. E sad, sve drugi od tih proizvoda koji baš bi mi bilo drago da ja smatram da izuzetan potencijal postoji u poljoprivredi, a mi, nažalost, ne iskorištavamo ga dovoljno. To od povezivanja koje ste na lokalnom tržištu i na šire. Ja bih to, recimo, radio na način koji je prvo da lokalno tržište obezbedite, bar jedan deo, da imate upliv u lokalnom tržištu. Jer se kaže bilo koji da ste proizvođač ičega, bilo koji proizvoda. Prvo, mora da se bazirate na lokalnom tržištu, jer vam je to sigurnost, to je ono što oni kažu sigurica. Drugo, nađete, pogotovo verujte mi da ima toliko zainteresovanih kompanija za proizvode koji su odavde. Pomoći će vam institucije da nađete sagovornike ili potencijalne kupce, bilo da je to iz Nemačke, iz Crne Gore, nije bitno odakle. Ali vi ste tu garant da obe strane koje potpisuju pravni ugovor, na čemu se naravno zasniva, da će obaveze biti ispoštovane jer ih taj ugovor vezuje. Vi sa tim ugovorom, mi treba da budemo samo
kažem sad kao institucije, gledano iz ugla institucije, da budemo garant da će ugovor biti ispoštovan. A ugovor, znate sami, to je pravni akt koji, ukoliko ga vi ne ispoštujete ili ja, ima svoje mere. Možda se naprave i klauzule čak. Znači, prema tome, to ja ne vidim nikakav problem osim nedostatka informacija koje, nažalost, naši farmeri ili naši poljoprivrednici pate od toga jer nemaju dovoljno informacija i zbog toga, to sam pričao o tome ranije, mi ćemo otvoriti što najbitnije u tri centra, tri infokancelarije. Imaće stvarno više namena, ali jedna od namena će biti informisanje ne samo radnika, poljoprivrednika, nego i svih drugih koji mogu biti zainteresovani za saradnju sa drugim institucijama. Znači, u tome je srž. Informacije moraju da budu dostupne građanima. Verujte mi da danas ne znaju naši sugrađani ni gde da ode da izvadi izvod u Prištini, a kamoli kako da proda svoj proizvod. Hvala vam puno. Samo da se nadovežem na ovo. Znači, mi smo putem web sajtova, putem medija, putem radija, putem televizije obveštavali sve. Znači, kada smo davali te subvencije i tako dalje. I znali su gde i kancelarija, znali su, imali smo i mesne kancelarije, imali smo sve, međutim, taj odziv tih ljudi je bio slab, iskreno rečeno slab, što nije bilo do nas. Zašto je to tako, stvarno ne znam. Čak su bili, dolazili i nevladine organizacije koji su ih edukovali kako da sve to urade i naprave, međutim to nije bilo. Dobro, gospodine Štjepanović, evo, stigli smo do kraja emisije. Šta bi bila poruka i poljoprivrednicima, ali i ostalim građanima, potencijalnim vašim biračima? Prosto, mislim, šta bi bila poruka? Ako im je dobro, nek nastave ovako i neka glasaju za Srpsku. Ako misle da treba nešto da se menja, tu smo da im zajednički probamo da promenimo. Ne pričamo uzaludno, ne pričamo, ne dajemo obećanja. Mi smo ljudi koji smo već radili tu, svi nas poznaju, znaju nas. Mi smo ljudi sa terena, iz ovih mesta, šetamo među ljude, zajedno idemo i na svadbe i na sahrane. Tako da jednostavno, svakom ko želi promene, tu smo da ih zajedno izvršimo. Hvala vam, gospodine Rašiću. Vaša poruka bi bila? Verovatno bih imao 1000 poruka, ali pokušaj da ih svedem na nekoliko. Ono je najbitnije to da smo zajedno ovde. Prošli smo i najgore i najbolje, prošli smo i razne golgote i ipak smo se održali. Jer mi smo ti koji držimo ovaj ceo sistem na nogama. Mi smo ti koji smo, nažalost, dozvolili da neko dođe da u naše ime propagira da je najpametniji, da najbolje zna, da mi ništa ne znamo, da će oni, mislim, nas sve da odluče. I mi ćemo ostati opet oni koji ćemo njihove eksperimente morati da sprovodimo preko naših leđa. E, baš zbog toga, zbog vas, zbog nas, zbog Đivđana, zbog Župljana, zbog Krivorečana, zbog Pomoravaca, zbog svih onih koji stvarno veruju da je ovde budućnost, ovde na našem Kosovu, jer mi smo ti koji ga branimo i mi smo ti koji smo ga odbranili. I zbog toga, zbog našeg ponosa, zbog našeg dostojanstva, zbog našeg obraza, zbog časti i poštenja, uradimo već jednom ono što svi znamo da je ispravno, a to je da glasamo za naše ljude, da glasamo baš za ovo što i ovaj naš slogan piše, to je za slobodu, pravdu i opstanak. Jer to je nama najbitnije. Mi na svim tim nivoima, nažalost, do sad smo stvarno poraženi. Ne našom voljom, ne našom krivicom, nego baš oni koji se tobož u naše ime bore za naše prava, a s druge strane, ponašaju se kao da su najveći srbomrsci ikad. To je toliko kontraverzno da za 15 godina svoje karijere nisam verovao da ću doći do ovog momenta, ali došao sam. Da ti koji sebe predstavljaju najvećim Srbima, u stvari jesu najgori Srbi. Nažalost, našu, mi ćemo morati sve to da podnesemo našim leđima, zato, kako ja volim da kažem, usaju svoje kljuse, da glasamo 115, da bude naše slobode, pravde i opstanka, pa za dalje ćemo zajedno da se izborimo. I ne zaboravite, naša vrata jesu uvek otvorena i mi ćemo se izboriti da budemo tu gde i zaslužujemo. Hvala vam. Gospodo, hvala vam puno. Ovima završavamo drugu predizbornu debatu stranaka za vanredne parlamentarne izbore zakazane za 14. februar. Moji večerašnji gosti bili Mihajlo Štjepanović ispred Srpskog demokratskog saveza i gospodin Nenad Rašić ispred Građanske inicijative za slobodu, pravdu i opstanak. Da pomenemo da smo poziv uputili predstavnicima Srpske liste, ali oni večeras nisu bili u studiju. Ja sam Siniša Kostić, vi i dalje ostanite uz RTK2. Prijatno večer.